Heklane zavese, stolnjaci i mnogi drugi predmeti privukli su pažnju brojnih posetilaca kojima se ova nesvakidašnja izložba mnogo dopala. Izložbu su otvorila deca iz Oblutka. Izložba je prelepa. Primenjena umetnost, najviši nivo koji možda se postigne. Mislim da je ovoliki broj ručnih radova stvarno nešto, mislim, neshvatljivo. Upravo sam mi postavila pitanje kad to uradi. Izrada ručnih radova je veoma zahtevna umetnost. Danica Pavlović se izradom ovih rukotvorina bavi preko 30 godina. Za izradu manjih radova potrebno je i malo vremena, dok za neke zahtevnije i veće radove utroši se i do godinu dana. Iako zahtevan posao, Danica ističe da će nastaviti da izrađuje poentlase jer je malo onih koji se bave ovakvom vrstom heklanja. Ovi manji delovi mogu za nedelju dana, za 3-4 dana, sve zavisi od veličine. Ovi veliki mogu i mesecima da se rade, pa neki, boga mi, evo ovde i godina dana može da traje rad, jer skinut je rad sa tepiha. Precrtano je na platnu i onda je ogroman, 2 metara i nešto, tako da je to veliki rad i dugo traje. Za Danicu je heklanje pravo uživanje i, kako kaže, planira još izložbi jer joj je posebno zadovoljstvo predstavlja da svoje radove prezentuje drugima.